biće dobro let. I ono, čisto da se zna da, da radimo svoje volje. Iz ljubavi. Prema letenju. Dobro. Stavljaj ako je... Koči tu, koči tu. Ne tako levo. Super. Gledaj ga, ne gledaj ga. Dobro je, dobro je, super. Još mu je odličan let. Samo, evo ga, zgazio je speed, odličan. Bravo, Ivice, majstre. Zgazio speed, odlično. Vetar mu je s leve strane, a on misli da je s desne. Levo, levo, levo. To. Super. Odlično, ne diže ga ništa strašno, odlično. Bravo, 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 super. Odlično parira. Bravo. Ostaće pola sata ovdje. Dolazi vetar. Strava, prelepo. Pogledaj. Znači da ga miran kao bubica. Odlično ga vozi, super. Pa koliko je želju imao? Super. Znaš šta, leti tu gde više ne može da ga izbaci na šta ekstra, tako da je super. Bravo. Još iznad brda.
Bravo, majstre, super. A vi vam ga vidu. Mora da je presreć.